Prodaje se teleskop. Ako ste sirovina pa ne znate, teleskop je uređaj koji služi za fotografiranje. Idemo zvat. Sala. Alo? Ja? Ćao, beba. Kakva beba? Ne, govorim tu svojoj supruzi. Zovem za oglas. Ispričavam se. Aha, ko? Zvonimir je. To prodajete, taj teleskop. Aha, ja imam više oglase, zato sad nisam... Je. Tako da, sam neki dan kresno. I? Da. Kaj bi sad ja mogla reći, kad ne znam? Pa gledajte ovako, gospođo, ja sam jako zainteresiran kao prvo, ja bi već danas došao po to. Da. Ako je problem, spreman sam dati nešto više novaca. O čemu se radi? Meni, to je teleskop za gledat planete, je tako? Da. Ja sam poslao, znate ovo što ima u lici, što se šalje u svemir, članovi obitelji? Ne. Kaj je to? U lici imate za 400.000 dolara, možete poslati u svemir. Nekog, da. Ako imate, i moja žena je... To je, kako se zove... Da, znam to, to sam čula. Moja žena je pred 7 dana išla, to je bio poklon za rođendan. Da. A rođendan je na isti dan kao 8. mart i Valentinovo. Padao je nevjerojatno, padao je na isti dan. Da. I kao, znate, hoćete razveseliti ženu, ipak... Nekako se spoji, znate, nije svake godine da je rođena bude na Valentinovo 8. mart i svi sveti. Da. I tako je bio, na svete dane su se spojili u toj godini sad. I ja sam njoj poklonio taj let. I ona je odletila, trebala ići tu samo malo, ali ona je završila na Neptunu. Da. Mislim, o čemu vi govorite? Ja uopće to ne razumijem, jer to je samo, ne znam kad bi to počelo leti, te bi na Neptunu završila. Otkud se to leti? Ma ona je trebala, znači, samo ići po zemljinoj orbiti, napraviti jedan krug. Ali se nešto otelo kontroli i ona me zove jučer s Neptuna, iz nekog kafića. Jer nije imala sa sobom mobitel, ali pa je zvala iz kafića, tamo imaju govornice. Da. I sad, to uopće zapravo vama nije važno. Ja bih kupio taj teleskop da ju mogu vidjeti, razumijete? Jer me strah da ne švrlja gore. Znate? Da. Da imam nekako pod kontrolom. Aha. Tako da bi ja danas došao po taj teleskop, on je u dobrom stanju. Očist je u novom stanju, či ja sam mislila da svi mogu slikat, a to je teleskop. Ja nisam razumela kaj to je. Ma dobro, to slučajno vam se dogodilo. Vidite da razumijete ovo ostalo što vam objašnjavam. Ne. Da. Ali to ne trebam ni razmeti, jer niko ni letlo u svemir do sad. Oni se samo najavljaju. I to, ne, ali to počelo je. Samo misli... Prošli tjedan je počelo. Nije počelo. Nije. Nemojte mi to govoriti, to je bilo po televiziji se, ne znam, kud vi zovete? Ja zovem sa Floride. Ja sam John McKenzie, čovjek koji je 6 puta bio u orbiti Zemlje. Nemojte biti smešni s Floride, a onda kako bi došli Samobor, kako ste ovdje? Ne, Florida, restoran Florida na Pagu. To sam ti joj reći. Restoran, ja sam vlasnik restorana Florida. Pa. Uh-huh. Da. Vi, inače, letite vi, ne? Kud bi ja letla? Pa ono, ja ne znam. Ja često stojim u dnevnom. A, vi ste u dnevnoj sobi ste? Da. Vam je velika? Ne. Ne. Recite, koja je zadnja cijena tog fotoaparata, zapravo teleskopa? Ja koliko stoji, ne? A meni zna stajat sat i pol, ovisno o tome koliko sam vesel. Koliko je vama najduže stajal? Ne znam. Koja je zadnja cijena? Ne znam, se iz mene dela tebe daka ili kaj je to sad?
Gospođo, jesam šta ja rekao što nije isto? Niš niste rekli, kaj bi rekli? Točno tako. Niš niste rekli. Ja nisam ništa rekao. Ja ne znam uopće zašto ulazimo u debatu. A nismo ni vi, ni ja prešli prag. Ne. Koliko ste dobili vi posto? Koga? Koliko posto ste dobili? Kega? Na izborima. Kad se sad počelo teleskopa na izbore? Ko? Ja. Vi ste počeli? Ja nisam niš počela. Pa ja vas pitam za cijenu teleskopa. Da. Da se, piše gore. Da dođem? Kud bi vi došli? Po teleskop. Da, samo to je u okolice Zagreba, vi ste tam. Znači morate na pagu. Pa dobro, morate... ali ja imam raketu, gospođo. Ja sam... Da, onda dojdete s tu raketu, sutra se najdemo u Samoboru, može? Dobro, recite ovako, prepoznat ćete me... Ne, ne trebam ni... Samo da vam kažem, pošto jako puno ljudi liči na mene, aha. Ja ću izgledat malo drugačije, znači sutra. Da. Imaću da. Brkove. Ja. I imaću uši, inače nemam uši, ali ću staviti. Da. I ješću kremšnitu. Mhm. Može. A u Samoboru nitko ne jede kremšnitu? Ne, to zbiljam ne. E. Ok, to je dogovoreno onda sutra. Recite, ćete se vi oprati ili ne? Ne. Ne, jer ja bi se oprao ako... Ne, ja se uopće ne... Može, dobro. Ede, ok, bok. Bok, ljubavi, bok, bok, bok. Bok.